Dobar dan ljudi, ovdje do Tostevan sa mojim bratom Karlom i Ninom i Z. Igrat ćemo minigames, epizoda 1. Ovo je mapa, možete ju skinuti gdje hoćete. I evo nas na splifu, samo si... Ljudi, ja nisam nikad dobila. Pa tu imaš lopatu, tu, kod nas. Tu lopatu imaš. I ovo je splif. Ako ne znate kako radi, samo imate dijamantne lopate i samo s njega trgate. Ili dijamantne. Daj, nemoj sad trgati, još nismo počeli. Zakaj imamo snijeg? Da popravimo arenu. Ajmo, 3, 4, sad. Da objasnimo pravila. Pa morate se ubiti. Mislim protivnike. To, jedan dolje. Pa je ovo tu postavio. Vine! Idemo popraviti arenu. Da, jesam vine. Vi u biti... Da idete i parkour. Da, imate i parkura i svega. Ajde vi popravljajte, ja ne želim umreti. Dobro, neću. Nemoj ga osloboditi. Ja sam živ. Ja sam mutav. Ljudi, idemo popraviti arenu. Lako vam ima kacige i sve. Ovo vraćam. Ej, gle, uzmite si kacige. Tu su vam i česte. Ajmo popraviti arenu. Hoće kacige. Kako popraviti arenu? Pa svi. Ej, ljudi, gle, imamo kacige sada. A pa to je odavno, Isuse. Imamo 5 samo. Isuse, meni ekran. Pa, I dok popravljamo arenu, pričat ćemo o drugim serijama. Mislim da ćemo na Skybloku stati na drugom sejvu. Vidjet ćete. Ok, ljudi, ovako. Skyblock požar se ugasio, ali ostalo je samo 2-3 bloka. Izgorila su sva dreča, pa ne budemo mogli nikad napraviti. Startat Pa ćemo. ćemo morat startati sve ispočetka. Ispričavamo se. To je Žao nam je, ljudi, žao nam je. inače, nismo trebali tak brzo pobustom generatora. Tetma 1. Ajmo, Ljudi, pa 3. Daću kacigu. Ne treba. 2. Da neću si ni ja. Pa neću se ni javiti. Odmah. Ups. Ej, jel ima kod 2 bloka? Imam ja. Nije. Upravo to je. Ali ikaj onda, ljudi, svaki u jedan put. Nemam papuče. A do... Stavi. Ej, ljudi, tu ima jel kod 2 bloka. Pa da, da ti bude. Marko nema. A slučajno. Ma slučajno, da. Ajde, ljudi, svaki u jedan put. 3, 4, sad. Sad. Ne! A Isus. Yes. Sljedeća igra nam je Sumatori. To je ravno tamo, otkud ste bili. Gledam povrano. Sumatori. I ne znam zašto su nam ovi pikeksi, ali... Isuse!
Ajde, idemo na sumatoriji. Ma daj da popravimo arenu možda. Ajde da ne popravimo arenu dok ne bude sve stamanjeno. Ok? Svaki opet u jedan kut. Pa ne, idemo na sumatorij. To je sam iza ovoga splifa. Gdje su? Čekaj da stavim. Odi tam gdje je splet. Idemo spavat, ljudi. Gdje je to? Pa, Kur. vidiš? Sumatorij. Meni se ispriču voda. Više nemamo Karla. Kaj se to dela? Guha se, guhaj. Kaj? Guhaj, mora ga gurnuti sa ovaj. Guhaj. Možeš lupati ili gurati? Gurati samo. Ljudi opet ne. Nije. Nije, umrijet ću. Da izgleda ko... Suma... Pa kako ti možeš leći? Nemam. On je gol. Ti si haker. Nisam. Haker. Ej! Haker. Haker. Je! O, si rekla. Pobjedila sam te sviram menu. Pobjeda je moja. Ja sam utao. Skaci. Ljudi, se voli. Mača. Ljudi, to će biti to za ovu epizodu minigamesa. Marko ne voli. Dobro, to će biti to za ovu epizodu minigamesa. I vidimo se. Marko nemoj me tako stalno.